pratite jutarnji program televizije Belami. Opština Medijana je, čini mi se, već od samog svog osnivanja poznata po tako nekim jako lepim stvarima. Pronatalitetna politika, briga o najboljima, o najmlađima, o najstarijima, briga o porodicama, briga o učenicima, o studentima, opet kažem, o penzionerima. Jedna od referentnih tačaka po kojoj se ova opština samim tim i naš grad prepoznaje je zamišljeno kao fondacija, sada je komisija Sveta Petka koja, kao što rekoh, nagrađuje i najbolje, pomaže i našim sugrađanima da se ostvare kao roditelji, na svaki mogući način vodi računa o stanovnicima ove gradske opštine, jer eto, mada kada je Fond Sveta Petka u pitanju, nekako mislim da se tu i ne gleda samo na opštinu, nekako pomažu oni svima. I eto, zadovoljstvo mi je što možemo ovoga jutra da pričamo o lepim stvarima. Naime, opština Medijana, komisija Sveta Petka raspisuje javni konkurs za dodelu studentskih stipendija Sveta Petka i učeničkih nagrada Sveta Petka, jedan od segmenata rada ove komisije. I drago mi je što mogu da pozdravim gospodina Miloša Nešića, predsednika Skupštine gradske opštine Medijana i predsednika komisije Sveta Petka. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala lepo. Eto, počela sam time, pa možemo i mi da nastavimo tako. Opština Medijana zaista, čini mi se, od samog svog osnivanja je orijentisana upravo tako, na pronatalitetnu politiku, na stipendije, nagrađivanje najboljih studenata, učenika, brigu o najstarijima. Nekako i nastavlja se ono što je dobro, nastavlja se i u novom sazivu Skupštine. Upravo tako, upravo tako. Punih 20 godina od osnivanja, formalno osnivanja opštine Medijana, i pre toga je bila kao SO, međutim 20 godina smo slavili ove godine od osnivanja opštine Medijana. Punih 20 godina ona radi u tom kapacitetu, dakle, govorimo o stipendiranju i studenata i nagrađivanju najboljih učenika i đaka. Mi mnogo toga pomožemo i prilikom nekih takmičenja određenih, s obzirom da ima puno takmičenja koje nisu obuhvaćena negde, da se finansiraju iz sredstava grada ili republike, i onda neki naši najbolji sugrađani kada imaju problema da otputuju ili bilo šta slično, ili nemaju neki fond, da kažem, da učestvuju u takmičenjima, mi pomožemo i tu. Međutim, ovog puta i tema danas jeste ovo što ste upravo i rekli, a to je javni konkurs za studentske stipendije i đačke i učeničke nagrade. To je samo deo koji Komisija Sveta Petka radi. Komisija Sveta Petka, pored toga, ima i upravo ono što ste rekli, pomoć da se ostvare kao roditelji neki naši sugrađani, jer ta pronatalitetna politika je drugi deo rada te komisije i taj konkurs će biti raspisan negde marta meseca naredne godine. Tako se odvajaju ova dva konkursa. Ovaj se vezan za nagrađivanje studenata i đaka raspisuje krajem godine, za pronatalitetnu politiku početkom naredne, i negde u kontinuitetu, kao što ste rekli, 20 godina mi imamo i preko 20 i ne znam koliko beba se rodilo iz tog programa, a ne znam, ne mogu da nabrojim koliko studenta i đaka je dobilo nagrade. Znam informaciju od prethodne godine, to mi je negde neka referenca bila. Prošle godine smo imali, nažalost, samo dva para koje su ušle u taj program. A što se tiče stipendija, bilo je dva studenta, jedan sa medicinskog, jedan sa ekonomskog fakulteta, 16 đaka osnovnih škola i 18 učenika iz srednjih škola je bilo prošle godine. Prvo, što se tiče ovog konkursa, ajmo da krenemo od studentskih stipendija. Pravo, dakle, da konkurišu, samim tim možda i da ostvare, naravno, ako ispunuju ostale uslove konkursa, imaju studenti sa područja gradske, koji žive na području gradske opštine Medijana, dakle, prijavljeni su tu, i koji studiraju na jednom od fakulteta u Nišu. Upravo tako. Znači, Niški univerzitet ima 13 fakulteta, međutim, dva od tih 13 se nalaze van Niša, jedan u Leskovcu, jedan u Vranju. Dakle, uslov je da su upisani na jedan od ovih 11 fakulteta na teritoriji grada Niša i da prebivalište zadnjih godinu dana imaju na teritoriji opštine Medijana. Pored toga, uslov je i neka minimalna prosečna ocena koja treba biti veća od 9, jer mi zaista idemo ka tome da stipendiramo najbolje. Naravno, ne mogu da se prijave na konkurs studenti prve godine, još uvek nemaju nikakav prosek, samo su krenuli sa studijama, tako da je za njih ovaj konkurs zatvoren. I studenti one završne godine, one dodatne apsolventskog staža popularnog, sada stavili smo prvi i završni, jer recimo medicinski fakultet ima 6 godina, tako da oni imaju opseg od
druge, treće, četvrte, pete, određeni fakulteti samo dve godine, tri. Dakle, smo stavili bez prve i bez završne. Rekao sam već o proseku i ovde govorimo o tome da praktično sa svakog fakulteta koja je na teritoriji grada Niša mi možemo potencijalno stipendiramo jednog najboljeg studenta. Smatramo da naša stipendija je jako dobra iz više razloga. Pre svega isplaćuje se 12 meseci. Ona je prethodne godine iznosila, to je do ove godine, 11.500 dinara mesečno. S obzirom da smo nekim rekonstrukcijama u radu opštine Medijana i da je novo rukovodstvo uspelo da uštedi neki novac, mi smo odlučili da ove godine ta stipendija iznosi 15.000 dinara mesečno, čije jedno drastično povećanje. Praktično to u nekom zbiru iznosi 180.000 dinara za godinu dana. Neki, uslovno rečeno, džeparac 15.000 dinara nije malo, nije ni neka ogromna cifra, neće drastično promeniti ništa u njihovim životima, ali će nekako ukazati na to da ali svakako veće od republičkih i stipendija i kredita i gradskih. I republičkih i gradskih, upravo tako. Pre svega gradska se isplaćuje 10 meseci. Tako da to u zbiru znatno manje. Tako i republička, koliko znam, da. Tako je. I negde je ovde možda više ideja bila da sada ti najbolji studenti čuju za ovu našu stipendiju. Konkursi za republičke i za gradske su raspisani nešto ranije, tako da moguće su se već prijavili, ali ovo je mogućnost da iskoriste ovu uslovno rečeno bolju. Da, ali da li isključuju jedna drugu? Oni koji su se prijavili za republičke ili gradske ne mogu se prijavljivati. Tako je. Mislim, neće njihove prijave biti uzete u obzir. Tako je, to je jedan od uslova konkursnih. Potpuno i prirodno, mislim, gledamo da sagledamo što veći broj studenta. Ja sam siguran da ima više od jednog sa prosekom 9 na svakom fakultetu. Tako da ovde je ideja da mi malo promovišemo sve to kako bi oni pre svega čuli za tako nešto. Sad u jutarnjem programu, ja ne znam koliko studenta se budi da gleda. Čuće roditelji, čuće bake, deke, tako je. To jeste ideja i da ih onda nekako oni malo informišu, a mi ćemo koristiti njihovu generaciju. Dakle, pričat ćemo i sa studentskim parlamentima i sa đačkim, da kroz te ljude koji njih predstavljaju, ova informacija i dođe do njih. Potpuno je prirodno, oni komuniciraju preko društvenih mreža najčešće, imaju neke svoje vjerovatno Viber grupe, tako da se pravi jedan vizual koji će biti podeljen po društvenim mrežama i očekujemo da će ove godine biti možda odaziv veći. Kažem, prošle godine je bilo 2 studenta i svega 34 đaka. Mi želimo da ih bude i 100 đaka. Znači, nema problema, odvojili smo jedan deo budžeta ovako poprilično velik za nagrađivanje tih učenika i đaka i nama je samo ideja da se što veći broj njih javi. Moram samo napomenuti da je tu kod đaka malo drugačija. Dobro, pričat ćemo o đacima nešto kasnije, ali evo, čisto i ovo da naglasimo, s obzirom da su u pitanju stipendije. Dakle, one se ne vraćaju. Nije kredit, nije uslov da do naredne godine zadržite isti prosek. Negde prosto možda je samo, možda ste vi u pravu se sigurno ta neinformisanost, ako se uzme u obzir da je stipendija za najbolje studente opštine Medijana veće od gradske, od republičke, nekako, a ove su prve, pa nekako i ti dobri studenti negde po inerciji krenu i konkurišu za državnu stipendiju, koja je, čini mi se, 13.000 dinara, tako nešto. Opet i 10 meseci se isplaćuje, opet ovo 2.000 dinara mesečno plus još 2 meseca ispadne dosta više. Dakle, možda negde, ajde sad su se već ljudi isprijavljivali, oni koji su hteli za ove stipendiju, verovatno mnogi zapravo, i Republici, ajde da kažem, ministarstvu, ali možda i za sledeću godinu prosto negde da znaju na vreme da se ne prijavljaju za ove, jer polako Medijana nudi više. Ideja je tako, izvinite što sam prekinuo, ali ideja je bila da negde u komunikaciji sa tim studentima koji su prošle godine nagrađeni, dobili smo informaciju da nije bilo dovoljno vremena. Potrebno je određena dokumentacija, uverenje sa fakulteta, tamo je i dalje upis. Malo je, verujem, ta administracija na fakultetima nije previše brza. Tako smo dogovorili da ove godine umjesto 15 dana koji je bio rok do sada za prijavu, rok bude 30 dana. Dakle, bit će do 30. novembra. To je ceo mesec praktično imaju da se prijave. Smatrali smo da je tih 15 nekako, žargonski rečeno, knap. Jedva su uspevali da skupe svu dokumentaciju. Rekli smo, pre svega, želimo da podelimo svakom studentu sa 11 fakulteta, da nađemo njih. Eto, daćemo 30 dana mogućnost da se informišu, skupe potrebnu dokumentaciju i dođu ili do Pariske komuna gde je sedište opštine Medijane ili pošalju poštom. Prosto može i poštom da se pošalje ta prijava. Jasno. Što se tiče učeničke nagrade Sveta Petka, kakvi su tu uslovi? Učenička nagrada se odnosi na đake osnovnih i učenike srednjih škola i odnosi se na najbolje, odnosno one koji su osvojili jedno od prva tri mesta na
međunarodnim ili republičkim takmičenjima. U zavisnosti od toga koja su takmičenja u pitanju, postoje rang liste, rangiraju se, dobiju određene poene i uslov je da ta takmičenja budu predviđena kalendarom takmičenja koje je predvidelo resorno ministarstvo, ministarstvo obrazovanja. Znači to su i sportska takmičenja i naučna takmičenja, ima ih zaista, kalendar je jako opširan, tako da ima veliki broj takmičenja koje su predviđene ovim kalendarom. Negde kada smo najnoviji saziv, da kažem, Komisije Sveta Petka imali pre jedno dve, tri nedelje kada smo raspisivali ovaj konkurs, kolege iz Komisije su pomenule da možda i da su oni ustanovili da određena takmičenja nisu predviđena kalendarom, a da se prijavljuju zaista jako talentovana deca. To su neka takmičenja vezana za sociologiju, filozofiju. Nema ih, a imamo jako talentovane ljude. Evo, pre par meseci smo imali pobednika na olimpijskim igrama iz filozofije Nišliju. To takmičenje, recimo, nema u kalendaru. Pa je ideja da možda taj pravilnik ko dodeli tih nagrada prilagodimo malo za narednu godinu. Ja sam potpuno saglasan kao neko ko vodi tu komisiju, da se on prilagodi, da možda deo sredstava odvojimo i za ta takmičenja koje nisu u kalendaru. Prosto da ne diskriminišemo nikog. Jasno, i mislim nekako da je taj pravilnik pisan jako davno. Jeste. I nisu postojala mnoga, upravo to što kažete, nisu postojala, nije se takmičilo u mnogim oblastima u kojima se sada deca takmiče, tako da možda je pravo vreme za revidiranje malo tog kalendara takmičenja, ili ako ne na državnom nivou, onda barem... Mi ćemo da ga revidiramo. Sagledati. Pošto je u pitanju nagrada, jednokratna je naravno. Tako, tako. Iznos je prošle godine, to je taj ove tekuće, da kažem, bio 30.000 dinara. Dakle, govori se o nagradama koje su đaci ostvarili u školskoj godini koja je za nama. Dakle, 2023. na 2024. ne četvrta na petu. I svi oni koji su, kažem, prva tri mesta na bilo kom međunarodnom ili domaćem ulaze u tu masu mogućih dobitnika. Komisija će nakon isteka tog 30. novembra zasedati istog trenutka. Te sve prijave koje su pristigle krenut ćemo da rangiramo i odvajamo. S druge strane, čekat ćemo par dana za one koje su eventualno poslate 30. poštu, može to da se desi. Tako da ćemo onda uključiti i te prijave koje naknadno stigu poštom i verujte, već do 10. decembra će se znati, bit će jako transparentno. Mislim, gledat ćemo da taj rad možda uključimo i nekog iz civilnog sektora, iz civilnog društva, da prati kako mi to tamo rangiramo, jer zaista nema razloga. Ima dovoljno sredstava za sve, a ukoliko se deca prijave, ja verujem da će većina njih dobiti nagradu. Dakle, rok je isti i za studenti, i za đake, 30. novembar. Tako je. Sve ostalo smo, čini mi se, razjasnili. Kada je komisija Sveta Petka u pitanju, rekli ste malo pre, tako je raspodeljeno da sredstva za učenike i đake idu u jednom delu godine, za vantelesnu oplodnju u drugom delu godine. Pomenuli ste da je do sada, od kako postoji ovaj program pomoći pri realizaciji vantelesne oplodnje, nekde 20-ak beba je rođeno. Ja ne mogu da zamislim veću sreću, a ne mogu da zamislim ni svrsishodnije potrošen novac od tog i kako je negde, koliko je dobar osjećaj kada znate da ste to doprinili tome da se neki ljudi ostvare kao roditelji. To se zaista ne meri ničim. Kada rekao smo da će biti taj novi konkurs za vantelesnu oplodnju? Vantelesna će dakle biti negde marta meseca i to ćemo naravno iskoristiti priliku da i tada promovišemo taj deo rada komisije, odnosno taj projekat. Kada smo gledali pravilnik o dodeli i tih davanja, negde ideja možda komisije da i tu malo korigujemo. Primetili smo recimo da se smanjio broj onih koji se uključuju u program, a evidentirali smo da razlog tome jeste to što su kriterijumi za dodelu republički i gradski negde spušteni. Nekad je medijana bila najliberalnija u tom smislu, pa se veliki broj parova prijavljivao kod nas. Umeđu vremenu su spustili kriterijumi i država i grad za dodelu tih sredstava, tako da ćemo mi ići granicu više. Pokušat ćemo da vratimo prosto veru i ideju da oni to mogu da ostvari kroz medijanu u smislu iznosa sredstava, u smislu nekih dodatnih pogodnosti, tako da ćemo korigovati sigurno na bolje, naravno, na pravilnik i u tom pogledu i za mart mesec ćemo ga ispromovisati na vreme, naravno, tako da očekujemo možda veći broj parova naredne godine. Oni imaju mogućnost da se, kada uđu u program, s obzirom da se tu uključuje neka medicinska dokumentacija gde mi nismo stručni, pa tražimo mišljenje struke. Ako oni prođu sve te
kontrolne preglede i dobiju saglasnost od strane struke da mogu da uđu u program. Mi ih zaista ne ograničavamo, oni to svoje pravo, bar do sada mogli su narednih godina, dve, tri, četiri da ostvare kad god se steknu uslovi za to. Gledat ćemo možda podignemo iznos, kažem, sredstava ili da dodatno spustimo neke kriterijume, da prosto veći broj ljudi može da priušti sebi. Nekako od korone na ovamo struka kaže da se dešava da parovi sve teže i teže se ostvaruju kao roditelji, tako da ako mi možemo bilo šta pomognemo, tu smo. Jasno. Dobro, o tome ćemo pričati, naravno, ima do marta, ima vremena i za promociju čitavog programa i naravno da se vidi kako ćete modifikovati malo ovaj konkurs. Ali evo da se vratimo i na ovaj javni konkurs za studentske stipendije i učeničke nagrade. Rekli smo rokove. Za studentske stipendije dovoljan je, odnosno, potvrda sa fakulteta, je li tako, ali i potvrda o mestu prebivališta. Tako je, o položenim ispitima, jer prosto želimo da pre svega ti studenti očiste prethodnu godinu, imaju taj prosek koji je iznad 9, nije to sad neki ogroman prosek. Mislim, ranije jeste bio, ja kad sećam se perioda kad sam ja studirao, mi smo generacije imali možda jednog studenta sa prosekom 10, sad ih ima malo više. Da li su pametniji, da li su možda i kriterije malo niži, ne zalazim u to. Ja sam negde bio tada iz druge uloge, upravo iz uloge ona koja je tražio kredit, sada sam iz stipendiju, to je sada sam iz uloge ona koja daje tu stipendiju i zaista smatram da je ona jedno priznanje, zaista priznanje za ozbiljen rad i možda neka motivacija prosto. Tako je, motivacija da oni nadalje nastave u istom tom smeru da budu dobri u tome što rade, da studiraju redovno, a mi ćemo onda negde ostvariti komunikaciju s njima, možda krenuti u pravljanje baza tih studenta dobrih, jer nam je zaista potrebno da pre svega kada je završen fakultet ne odu iz ove zemlje, nego daju doprinos u lokalnoj zajednici kroz struku koju su oni odabrali. Jasno. Što se tiče učeničke nagrade, šta je tu potrebno od dokumentacije? Takođe će dobiti uverenje da su ostvarili jedno od tih tri mesta. To oni dobiju iz škole i neki su već i dobili, naravno, te diplome ostvarene upravo tako. A iz škole će samo dobiti uverenje da su redovni đaci i dalje u toj školi i uverenje o prebivalištu, ništa više. Sve ostalo je posle na nama. Mi onda rangiramo te đake, naravno i studente. Kažu se, jednom desila situacija da je bilo sa, čini mi se, medicinskog fakulteta dva studenta koje su potpuno identično bila i po proseku i po brzini studije i po svemu i na kraju je medijana dala dve nagrade. Dve nagrade, naravno. Tako da nećemo tu štedeti, verujte. Kogod zaista zasluži, biće sagledan. U to uveravam sve. Pretpostavljam da se uslovi konkursa mogu naći i na sajtu opštine. Upravo tako. Postoje na sajtu opštine. Mi smo ih negde promovisali kroz novine. U Narodnim novinama je konkurs i objavljen. Trudit ćemo se da medijski pokrijemo što češće možemo da upoznamo što veći broj ljudi sa ovim konkursom. A svakako vraćam se na to da ćemo kroz u narednih dve nedelje kroz studentske parlamente na fakultetima, đačke parlamente kroz osnovne i srednje škole, kroz njihovu generaciju mi informisati njih o tom konkursu. Ne moraju svi da znaju uslove, prosto dovoljno da im kažu da postoji, pa neka onda sami oni dođu, nek se informišu. Mi smo tamo svakog dana do pola četiri radnim danima u Pariskim komune, može kogod želi da dođe i da se dodatno informiše. Da, to sam htjela da pitam. Dakle, mogu se građani informisati i u samoj opštini. Prijave se dostavljaju ili poštom, može ili lično. Tako, direktno je do 30. i poštom, naravno, treba se pošaljati do 30. Nama će to stići verovatno koji dan kasnije, ali tada se to kompletira celokupna dokumentacija i krećemo sa tim lepšim delom posla, to je da od dobrih izaberemo najbolje. Da. Hvala vam puno što ste evo bili gosti jutarnjeg programa. Vidjet ćemo se, nadam se, još barem jednom do kraja ovog roka, da malo podsjetimo i naše sugrađane, mame, tate, bake, neke, nek probude svoje studente ili kad se oni budu probudili, neka im kažu za ovo i đake, naravno. A naravno, pratit ćemo i kao i do sada sve što Komisija Svete Petke radi, jer zaista, čini mi se, da se ne ponavljam, nema lepšeg posla od onog i lepšeg i zahtevnijeg i ozbiljnijeg, ali i posla koji donosi više radosti od onoga što radi Komisija. Nagrađivati najbolje je zaista zadovoljstvo. Hvala vam još jedno što ste bili gost jutarnjeg programa. 9:26. Da pogledamo i vremensku prognozu i one priče iz sasvim drugog ugla koje smo malo pre započeli da završimo.